Ćao svima, dobrodošli u Testostiran, ja sam Ivan, a ovo danas iza mene na testu je restilizowana verzija francuskog lava, najvećeg Peugeota iz game, u pitanju je Peugeot 508. I konačno na testu imamo jednog ozbiljnog lava Peugeota 508 koji je predstavljen 2010. godine i te godine je zamenio dva aktuelna modela, onaj veći model Peugeot 607 koji kod nas nije baš toliko urodio plodom i onaj manji model 407 koji se može videti svakodnevno na ulicama. Model na testu iz 2015. godine i predstavlja njegovu restilizovanu verziju koja je krenula od 2014. godine kada je predstavljen i dosta se poradilo na dizajnu. Ovaj model dosta ozbiljnije deluje, dosta kvalitetnije deluje nego njegova nerestilizowana verzija. Posebno na ovom prednjem delu se vidi najveća razlika, sada više znak lava nije na haubi, već je izmešten u ovom grilu. Takođe se ovde vidi da je reč o najvišem paketu opreme GT Line. Sed napred svetla su takođe izmenjena, sada su malo kockastija, kažem, to je ono što najviše doprinosi ozbiljnosti ovog modela i takođe u GT Line u najvišem paketu opreme imamo full LED tehnologiju. U pitanju su adaptivna LED svetla koja sama menjaju snop dugačkih i kratkih farova. Šta je još dobro kod prednjih svetala, to je da imamo integrisane, to jest u prednjem ovom novom braniku, imamo integrisane maglenke i kada zakrećete točkovima levo ili desno, pali se maglenka sa te strane na koju želite da skrenete kako bi vam obasjala put. Ne samo da se pali maglenka koja je u donjem delu, već se pale i ovde ove bočne maglenke koje stvarno osvetljavaju dobro jednu stranu kolovoza. Sa bočne strane nema toliko preteranih izmena, s tim da je ovaj model opremljen 18-inčnim aluminijumskim felnama. Pozadi još jedna izmena su restilizovani ti zadnja stop svetla koje su sada u LED-u, imaju ove tri vertikalne LED sijalice koje odlično izgledaju, ali ono što je zamerka kod mene jeste kada je već stop svetlo u LED-u, trebalo bi bar i da su migavci u LED rasveti. Kada pogledamo sa zadnje strane automobil, ono što se meni već konstantno ne sviđa kod automobila novih generacija jeste to što imamo ove fake izduve. Ali ono što nije fake jeste dugmence koje je na ovom logo 508 koje otvara gepek. Interesantna stvar, već je to duže vreme u Peugeotu onako sakriveno i izgleda zaista interesantno. Gepek je izdašnih dimenzija, odličan za ovu klasu automobila. Dobra stvar je to što je tako izrezan, to jest oblik ovog otvora je zaista dobar da možete da ubacite i neke veće kofere. Dobro je to što u višem paketu opreme dobijate i deljivu klupu, tako da ako nekome treba više prostora, može i da tu klupu spusti. Stvar što mi se sviđa isto što je ovako, imamo ovdje jednu zaista dobru ručku pa možete da spustite ova vrata prtljažnika i kažem, sve se osjeća u ovom automobilu dosta ozbiljnije i nekako kao da je posebno u ovom visokom paketu opreme išao da ugrozi premium segment. Automobil, moram da napomenem da sam imao priliku da vozim, to jest da se vozim u autu, to jest u Peugeotu 508 koji je također restilizowana verzija, ali koji nema ovaj nivo opreme, koji je u nekoj, ajde da kažemo narodski rečeno, klot opremi, i mogu da primetim da je skroz druga priča, kao da se vozite u nekom drugom automobilu. Kod ovog nivo opreme GT Line imamo i ovaj crveni štep, kožan enterijer, što bok na vratima, što sedišta i zadnje klupe, sve je obloženo u koži. Crveni štep daje tu neku sportsku notu automobilu i nekako jednostavno se osjećate dosta luksuznije.
Na samim vratima, znači imamo i ovu glossy plastiku, koja je onako dobro uklopljena, ništa ne krcka, barem ovde pozadi. Imamo velike otvore i ova donja plastika, iako je tvrda, ima neku perforaciju, pa sve to deluje nekako, kažem, dobro uklopljeno. Na zadnjoj klupi sasvim dovoljno prostora, sviđa mi se to što je nagib zadnje klupe ovako pod većim uglom, tako da je udobnost sigurno zagarantovana. Sedišta i vozačevo i suvozačevo su podešena po moje visini i opet kada vidite ima prostora sasvim dovoljno i za kolena i za glavu kada se ispravim, sasvim dovoljno prostora. Još udobnije kada spustim ovaj centralni naslon za ruku, ali ono što mi se ne sviđa na njemu jeste ovaj, na, tako, da ga tako nazovemo, držač za čaše koji je mnogo plitak i ovde čaša, a posebno flaša, nema šta da traži, mislim to će sigurno nešto da ovaj, ispadne. Dobra stvar je, kažem, što je dosta širok, za dva putnika ovde pozadi je idealno, čak i za trećeg putnika, pošto nije mnogo izbačen ovaj centralni deo sedišta, a plus je zakošena ova centralni greben, znači nema mnogo ovaj izbočinu, pošto automobil je na prednjoj osovini, sasvim dovoljno ima prostora i za tog trećeg putnika, barem na nekoj ovaj kraćoj distanci u gradu ili na nekom otvorenom putu. Sada idemo na vozačevu poziciju sedenja. Dovoljno je da vam je ključ u džepu, automobil se automatski otključava. Na vratima ponovo imamo, kažem, kožni panel, crveni štep, dosta veliki prostor za flaše i za sitnice, što nije ovaj slučaj i na centralnom grebenu i uopšte u automobilu. Jedino gde ima prostora za sitnice i za flaše jeste u ovim džepovima na vratima, sve ostalo je zaista minimalno, posebno za ovu klasu automobila. Mislim da su trebali dosta više da obrate o prostorima za sitnice. Sedišta, kao što sam napomenuo, vidite, dosta su masivna, imaju grejanje sedišta, u ovom nivou opreme se ove električno sa njima ovaj, možete električno da ih podešavate i imaju memoriju sedišta, što je dosta dobro, čak i ova ekstenzija na donjem delu je dosta dobra, jer može, kažem, još udobnije da se vozite na nekim dužim putovanjima. Kada sednem za volan ovog Peugeot 508, prvo da biste startovali automobil, ne znam zašto je Peugeot, da li je hteo da bude inovativan ili da malo imitira ovaj marku Porsche, pa je sa leve strane ubacio start-stop dugme za paljenje automobila. Obično se to nalazi ovde sa desne strane ili negde na centralnom grebenu. Kod Peugeota je to malo inovativno, ali ne mora da znači da je dobro sa leve strane i takođe pored tog dugmeta imamo i ručicu parking kočnice. Automatska, to jest elektronska parking kočnica je dobra u slučaju kada je automatski menjač u pitanju. U ovom slučaju kada je šestostepeni manuelni menjač, zna dosta da zbuni, jer kada vam automobil radi, evo sad ćemo da startujemo auto, znači pritisnete kvačilo, pritisnete dugme start stop, startovali smo automobil i sada kada želite da vam ostane ovako menjač u prvoj, povukli ste ove elektronsku parking kočicu i nekako, pošto sam navikao na automatik kada ima ove elektronske parking kočice, pustite kvačilo i automobil se ugasi, što nije dobro, ili, kažem, krene napred. Zato mora uvek da vam bude izbačen menjač i mislim da je mnogo bolja kombinacija kada je manuelni menjač da bude i obična ovaj ručna parking kočica. Možda je to stvar navike, kažem, možda je to ovako primedba subjektivna, ali jeste primedba. I još jedna primedba je to što u ovom pretincu kada otvorite, tek tu se nalazi ovo za gašenje start-stop sistema. Automobil svaki put kada ga upalite, uključen mu je start-stop sistem, to zna automobil se stalno gasi kada stanete na semaforu ili negde kada se samo zaustavite, i kako biste to ugasili svaki put morate da otvorite pretinac, stisnete dugme, da zatvorite i da nastavite nesmetanu vožnju. Što se tiče pozicije sedenja, ona je odlična, jedinu primetbu imam na poziciju pedale, ovaj, kvačila i kočnice, koje su nekako približene dosta ka vama i zna da bude neudobno i da malo zamara pri nekim ovaj, dužim putovanjima. Takođe, šta zna da zamori, je malo otežan volan i teži menjač. Sve je onako za nijansu teže nego što bi možda, nego što ste navikli, nego što bi možda trebalo da bude onako najudobnije.
Što se tiče ovih sistema, ima cruise control, naravno, koji se pokazuje, znači možete da uključite tempomat i on se pokazuje na head-up displeju koji je ispred vas, koji je malo zastarelog tipa jer se nalazi na ovom staklencetu koje izlazi kada se automobil upali. Tu imamo kojom brzinom se krećete, da li je upaljena kontrola, cruise control, to jest i kada je upaljena navigacija, pokazuje vam skretnice gde trebate da skrenete do vašeg odredišta. Na centralnoj konzoli, dosta masivna, ova centralna konzola malo me podsjeća na njegovog glavnog konkurenta Renault Talismana, koji je takođe onako dobijen, pričali smo o njemu u testu, u odnosu na dva automobila, na Renault Laguna i Renault Attitude. Znači, isti sistem je primenjen i kod Peugeot 508. Kažem, malo ta centralna konzola podsjeća na Renault Talisman, ali ono što mi je malo zasmetalo jeste ovde se nalazi infotainment sistem, naravno u centralnom delu, i ispod njega imamo držače za čaše, koji su okej, malo na visokom položaju, što takođe verovatno niste navikli, ali šta je zasmetilo to kada stavite ovde flašicu ili čašu ili šta god, apsolutno ne možete da vidite ovaj infotainment sistem ispred. Tako da je to možda moglo da bude malo bolje osmišljeno. Ispod toga audio sistem GBL, ispod toga imamo ovaj klima uređaj i onda menjač, šestostepenu ručicu šestostepenog manuelnog menjača koji je na idealnoj poziciji što se tiče visine i baš kako treba da bude na dohvat ruke. Što sam pričao, na tom centralnom delu nemamo nikakve ostave, imamo jednu bukvalno malu ovde ostavicu, ne može ni telefon da stane, i druga stvar, kada kliknete ovde dugme, samo ovako možete da otvorite ovu centralnu ostavu koja je takođe i plitka i mala i apsolutno u njoj ništa ne može da stane. To bi bilo to za pregled interijera i eksterijera ovog restilizovane verzije Peugeot 508, a sada idemo u vožnju da vidite kako se ovaj automobil ponaša na putu, koliko troši i koja mu je cena. I evo me za volanom ove restilizovane verzije Peugeot 508. Na testu je model sa oznakom motora 2.0 Blue HDI, što označava da ovaj motor ima 2000 kubika turbo dizelski agregat sa 150 konjskih snaga u slabijoj verziji. U onoj snažnijoj verziji ima 180 konjskih snaga, a kome to nije dovoljno može da se odluči za dva različita motora od 200 konjskih snaga. Imamo onaj sa 2000 kubika 2.0 HDI koji bazno ima 163 konjske snage i uparen sa elektromotorom, hibrid je u pitanju, iznosi 200 konjskih snaga, pogon na svim točkovima i ima šestostepeni automatski menjač, koji je dosta bolja opcija od manuelnog menjača, koji je danas na testu, ne zato što je manuelni menjač loš u ovom automobilu, već zato što papučica, kvačila i kočnice su dosta povučeni ka samom vozaču i onda vam prave nezgodan položaj zgrčenih nogu, i to u gradskoj gužvi kada stalno krećete i zaustavljate vozilo može da bude onako dosta zamarajuće. Kod te druge verzije sa 2200 kubika 2.2 motor HDI koji ima takođe 200 konjskih snaga i to je po zapremini i po snazi najsnažniji HDI motor, nije dobro zato što prelazi onu magičnu cifru od 2000 kubika i registracija je velika, tako da i on ne bi bio za preporuku. Najslabija verzija sa druge strane ima 1600 kubika, 1.6 HDI, takođe turbodizelski agregat, ali 115 konjskih snaga, što mislim da je dosta slabo za masu ovog automobila koja je dosta velika za ovu klasu, znači prelazi onako po masi, je dosta teži automobil. Sa druge strane imamo benzinski agregat, takođe 1600 kubika, 165 konjskih snaga, turbobenzinac je u pitanju, koji verovatno više troši, nisam imao prilike da ga vozim, ali sigurno je veći potrošač od ovog od 2000 kubika, tako da dolazimo da je najbolji izbor motora 2000 kubika 2.0 HDI sa 150 ili 180 konjskih snaga, šta kome odgovara, uporen sa automatskim menjačem, kažem, zbog ove otežanosti pri vožnji sa manuelnim menjačem. Što se tiče pozicije sedenja, ona je odlična u ovoj opremi GT Line, sedišta su stvarno preudobna, izolacija automobila, moram da naglasim, da je stvarno dobra. Automobil, čak i kada ga vrtite u nešto visokim obrtajima, vlasnik automobila kaže, čak i pri visokim brzinama 100
40, 50, 60 km na čas, stvarno se ne osjeća buka motora. To nije zbog samog grada, inače HDI su onako isto malo grublji motori, ali izolacija automobila je fantastična. Čak nemate osjećaj, iako sasvim solidno ubrzava sa 150 konjskih snaga, kažem, uzimajući u obzir težinu ovog auta, evo kada mu iz druge dam malo jači gaz, stvarno automobil lepo, linearno ubrzava, mnogo je lepo ispeglan taj odnos snagi i ubrzanja automobila. Odlično ide, a kažem, čak se i ne osjeća toliko u kabini zato što je dobra izolacija. Automobil dobro leži na putu, jedina mana jeste volan koji je malo otežan, kao i menjač, kao i kvačilo koje onako malo teže radi, u odnosu na ono što sam ja, kažem, barem imamo prilike na što sam navikao. Ali kažem, i mogla bi konekcija točkova sa volanom da bude malo bolje, da malo bolji odnos imate šta se to dešava na putu ispred vas. Preglednost od perifernog vida ka napred je zaista odlična, a stub je dosta onako tananih dimenzija, retrovizor je smešten na samim vratima automobila, tako da imate dobru preglednost pozadi, pešaka vrlo lako uočite i uopšte preglednost, kažem, je stvarno na visokom nivou. Za kretanje u rikverc, ovaj automobil je opremljen parking senzorima, čak ima i ovaj kamericu za kretanje u rikverc, tako da ni za parkiranje ne bi bilo uopšte problema. Što se tiče potrošnje ovog 2.0 HDI motora od 150 konjskih snaga, koji odlično ide, kažem, u gradskim uslovima troši nekih 6,5 do 7 litra, što je takođe super, a na otvorenom zna da spusti čak do 4,5 litra, kažem, stvarno, HDI je uvek bio poznat kao izdržljivi motori i kao motori koji imaju malu potrošnju, to se čak pokazalo i na ovom današnjem testu Peugeot 508. Što se tiče njegove cene na polovnom tržištu automobila kod nas u Srbiji, kreću se cene zavisnosti koja je oprema, koji nivo opreme, koje godište automobila, između 11 i 15 hiljada, konkretno model sa testa koji je u najvišem paketu opreme, jedino mu fali, ja mislim, čini mi se panorama da bi bio u totalnom fulu, je plaćen negde oko 2015. godište, je plaćen negde oko 14,5 hiljada, što ulazi u onu cenovni rang njegovog glavnog konkurenta Mazda 6 koja je skoro bila na testu. Mislim da je, što se tiče dizajna, spoljašnosti, malo Mazda 6 lepša, ali ovo je takođe atraktivan automobil u enterijeru, u načinu vožnje, u motorizaciji, koja je, opet kažem, 2000 kubika, koji su takođe dobri motori, mislim da mnogo prednjači u celokupnoj završnoj obradi na njenog glavnog konkurenta, na Mazda 6. Što se tiče, opet, nemačkih konkurenata, mislim da za tu cenu dosta više opreme može da se dobije u Peugeotu, ali kasnije, kroz eksploataciju, nemački konkurenti duže mogu da održe neku veću cenu automobila. Tako da sve ima neke svoje prednosti i mane, generalno Peugeot 508 je velika razlika u restilizaciji u odnosu na nerestilizovanu verziju, tako da ako se dvoumete između tih automobila, mislim da je veća prednost restilizacije. Prvo, mnogo ozbiljnije deluje, drugo, paleta motora je nešto izmenjenija. Mislim da su ovo savremeniji motori u odnosu na onu nerestilizovanu verziju. I konačno, ove godine ja sam imao prilike da sedim u najnovijem modelu Peugeot 508, skroz novoj, drugoj poredu generacije koja je izašla 2018. godine, koji sada više vuče na neki kupe dizajn automobila nego kao ovaj auto koji je bio generalno prava limuzina i koji se zasnovao, koji deli u stvari motore i platformu uopšte sa Citroenom C5. To bi bili utisci na ovom testu Peugeot 508, generalno prezadovoljan sam automobilom. Pišite u komentarima koji biste vi automobil u klasi za ovaj novac kupili. Ne zaboravite da lajkujete, šerujete, subscribeujete kanal obavezno i vidimo se u sledećoj test vožnji. Pozdrav!